Evo ovdje kako sam običao, bit će 2 videa u jednom danu. 8 ljudi pa 8000. Ok, još malo pa... Rank 25. Nadam se ljudi da ćete stignu. Ok, da ćete stignu do ranka 20, ne 25 ljudi. Ne sam se zbunio. Ma što ne ubijem ljudi? Zašto? Aaa! Jebate. Ovdje je slabiće. Pa ovaj brat je tražio što navaja, vidite ljudi, kak je navaja ovaj noć. To je, pusti me, ne, Dobre. To care. Ajde ću da nas trudim. Bit će teško, ali trudimo se. Dolazite van, ne da ne video, ako da ne vidio. Evo, brate, ljudi, skupit ćemo te. Ajde da nama ih pucaj. Ajde da, šta čeka spucaj. Ne, Piper, pa mrzim ljudi, Piper! Što ja mrzim ljudi, Piper. Okej. Desite mi ljudi kako ovo da dobijem, ovakvu sliku. Koristi onako, Hyper ako ima. Ajmo se. Ne, ulti koristi brate, ljudi. Tu! Brate, ljudi. Ja sad ću presakrijati. Ubili mene. Moram da pomogu brate. Pazi. Au, ljudi. Dedica hoće. Ok, desno, lijevo. Ili tam, tu budem. Ok, 2 pucačine. Ili ok.
mislim da bi mogla na neki način napakam ih, samo da se tako prišu tu. Lele bre, nema da mi pobiš. Ne. Ulta koristi. Cara koristi. Koristi ultu, bože. Koristite ultu, bože. Ovi sa liku ne mogu da se igra. Tako je već boj. Ali Hyper ulta, Hyper neće da koristim. Šta je? Nema. Dobre, Hyper. Hyper ljudi. Ne znate. Da, ja ne idu Hyper sad. Ma ide bre. Malo baguje ne maze. Tako bre, tako. Tu, brate. Samo čekaj ovaj. Ako izgubim. Krenem svidi da ne izgubim 10. Kako se čuva, kako su ovi problemi. Jebate, koliko smo skupili. Prošle smo skupili. Moram da se oporađamo. Dosta gubimo trofeja. Ok, vidio sam kakvi su. Ma ljudi je da skupim Hyper. Ma ja ću, brate, vi tu cilajte ljudi. Ja da cilajte. Bam. Ulta, odmah bre, ljudi. Ma šta da čekamo? Ma šta ljudi, ulta odmah. Okej, samo jedna ulta na koristila. Neću da rizikujem. Samo zavodimo. Oporavljamo se, oporavljamo se. Evo čekam ljudi Legendary Star Drop iz 200 trofeja. Ovdje će bude malo zajebano. Ovdje će bude malo zajebano. Budete ovdje i neki ovdje malo bude. Malo se fili. I pravac tamo moram da ih strčeva. To. Ja znam da je...
to. Battle stations! Battle stations! Don't mess with me! Don't mess with me! Dobre. To, ljudi. To će bude dovoljno za mnogo brawlera, da ću da trebam za max da bude dovoljno, ali ne. Listo. 75. Okej. Koliko sad košta? Upravo se skupa. Ljudi, ostaćemo da budete. Ovdje ću biti u stvari ne 2 nego 3 videa. Ovo bude ne 2 nego 3 videa, ljudi. Ja nam sad ćemo dati 2-3 videa. Ok, vidimo se kad... Ništa. Opa. No, samo opa. Tam je bre, ljudi. Tu, mama, uvate ga. Respekt, brate, za... Ok, ovdje što...